žena ovaj film Kim Čljun Čina, ali te neke strane neće razbucati štikle žena, slika je ovo. Ali žena i dalje ide damski. I fenomenalno. Prava dama se snalazi ovako i na šljunku. Izvinite za dam. Svaka čast. Dobar dan. Mi kažemo prava dama se ovako snalazi i na ovakvom terenu. Svaka čast. Jeste dobro? Jeste. Jako ste lepi, moramo odmah da vam udelimo kompliment, kao ovo vreme. Eto, odlično, vidimo se unutra.